pomoć! U pomoć! Zatvorila nas je! U pomoć! U pomoć! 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 Mija će nas spasiti! Ne, ne, ne. Prvo rešite izazov. Veštica je zarobila mog psa! Mija će ga spasiti. Okej. Da spasiš psa, morat ćeš da nađeš slovo. Dog. Kako? Dog. Da, odlično! Okej. Vidi, pomoranđe. Sada, pronađi 5 pomoranđi. 5 pomoranđi! Mija, vidim jednu. Aha. Eno je. Pomoranđa. Prva pomoranđa. Treća. Aha. Četvrta. Mija, nema ne, ronjenja, nema ronjenja. Ne roni! Ne znaš da plivaš. Ja znam. Peta. Da, našla si! Super, Mija, odličan posao. Odlično! Okej, još jedan izazov. Pronađi igračku među balonima. Znam. Balon. Ovo je igračka. Otvori kutiju. Okej. Ojoj. O, Bezobrazna zla veštica. Hvala ti, Mija. Spasila si nas. Drugari, dajte nam like. I subscribeujte se na naš kanal. Ćao. Doviđenja.